roditelje najviše zabrinjava, to je šta će biti sa našom decom kada nas ne bude. I to je, kada pričamo sa nekim ko nije roditelj deteta sa smetnjama u razvoju, to je nekako mi to ni ne pričamo u stvari, kao da je neka tabu tema i za pričanje i za razmišljanje, jer je o tome jako teško i razmišljati i bolno zaista. I jako... Teško je o tome pričati, jedino ukoliko je sagovornik neko ko ima isti problem, onda znamo bar da nas zaista razume kakva je to bol u stvari. I briga, naravno. Mislim da nismo već dosta razmišljali o tome kako će biti posle nas, jer mi smo već preko 60, a odnosi je preko 30, znači da će nas preživjeti. I baš nemamo puno informacije o tome kako bi se moglo posle to rešiti. Stručne savete nam dosta fale sa te strane, a bilo bi dobro da ima i neka zaštićena kuća ovdje u Subotici, da bi se oni mogli smestiti, jer ja mislim da ova deca koji ovdje dolaze u ovaj klub, to je samo vrh tog brda, ima dosta takvih u Subotici, ne samo ove koji ovdje dolaze. I to bi trebalo na neki način rešiti. Trebalo bi puno više stručnih savjeta i lica da bude oko njih sa te strane, da šta možemo, kakve su nam mogućnosti i kako mogu oni posle to da žive. A sa te strane još nešto, bilo bi puno dobro da imaju neke sportske aktivnosti, jer ove djece koji su baš ovako u zimskom periodu stalno su u stanu, stalno su u sobama, u kućima, dosta su nervozni baš od toga, jer trebalo bi da se bavi neko s njim, da na neki način da ima neke sportske aktivnosti, jer ja verujem da dosta njih sa te strane moglo bi da bude sportista ili nešto, zato što nisu tako pametni što je tamo, ali sa druge strane mogla bi baviti sa sportom. Jedino tako nešto. Konkretno da to ipak se zadovoljava neke standarde koji nadam se da će tako biti. Isto ta neka nada na sve, znači neka nada da će to zaista biti za našeg života. Da oni mogu stalno da žive tamo, jer postavno sve nema gdje da odu, nema koji da čuva šta je znao, znači sa te strane trebalo bi da bude jedna kompletna sredina koji prima njih posle nas. Jer ne vidim šta je znao gdje da odu, na koji način da će se preživjeti posle. Nisu oni baš takvi da samo da se brine o sebi, zato bi trebalo neki nadzor u svakom slučaju za ovakva djeca. Ono što je nešto što bi zaista bilo potrebno je da je to u sredini koju djeca poznaju, da se oni mogu adaptirati, mislim, deca, to su sad već odrasli ljudi, iako ih mi zovemo deca jer su naša deca, to su odrasle osobe koje bi trebalo da se adaptiraju, da tipa ono da idu, ne znam, jednom nedeljno, da idu kasnije možda vikendom ili tako, čini se ta neka adaptacija, da nije da sad odjednom, eto sad, samo se tamo stave i da bi trebali se priviti, oni se nema teško privikavaju na stvari. Rutine je nešto što, ako im se poremeti, onda im je to problem, ne znaju zašto se sad to desilo. Ne poznajem puno odraslih osoba sa autizmom, moje dete ima autizam. Pa može se reći da je neverbalno komuniciran, ali to nije komunikacija koja bi zadovoljila njegove potrebe.
ne može da iskomunicira sve svoje potrebe. I uglavnom da ne znamo ovde odrasti kako im je. Znam punoletne neke osobe, a ne nisu ovde, ne žive u Srbiji. Preselili su se i izašli su odavde, baš iz tih razloga, jer nemaju nikakvu podršku. I prijateljica moja izašla sa sinom, jer tamo, eto, on je sad punoletan i on je odmah po završetku srednje škole imao besplatno radno mesto, prevoz do radnog mesta, prevoz do kuće nazad i sada ulaze u to, on je sad 20 godina i sada kreću polako da se on ne vrta, bar jedno nedeljno da ide, to je smeštio zbog što je mali kao i druga deca koja kad odrastu, jel da i naša druga deca koja odrastu, pa sad očekujemo da se i oni osamostale, tako i oni da se osamostale koliko je više moguće, jer kako drugačije, drugačije je mogu samo da zavrne neki ustanovi dokle god izdrže tamo, a mislim da je to za njih jako, jako teško. Treba stalni nadzor za njih. Sam da živim u jednoj kući, mislim, to nije rešenje. Znači, u društvu bi bilo puno jednostavnije i ja mislim da i nadzor bi bilo puno lijepije u tom smislu nego pojedinačno da imaju neki nadzor. Ali ja lično mislim da ipak trebalo bi onako u grupi da ostanu, jer to ne vodi ničemu, ako sam živu u kući, mislim, to nije baš. Oni nasleđuju imovinu, međutim, nemaju radnu sposobnost koja bi dozvolila raspolaganje imovinom. Da li mislite da postoji mogućnost da ta imovina bude na neki način materijalna i finansijska osnova da se tom budućem štićeniku usluge stanovanja uz podršku, da to na neki način da to obezbedi održivost te usluge? Ja sam u tom pravcu razmišljala čim je bilo definitivno da je moje dete autistično. Dotle sam bila kući sa decom i odmah sam se uposlila da bih mogla da uzem stambeni kredit, da bih mogla da otplaćujem stan koji bi jednog dana on imao kao bilo kako neko materijalno sredstvo. To je, kažem, ta neka druga opcija koju mi, eto, tako. Mislim, ne, makar da ima nešto što ima, eto, neku vrednost da bi on mogao biti u nekom bolje smeštene manije, nečem čemu bi se prilagodio i gde bi se osjećao, sad ne mogu da kažem, kao u porodici. Svakome je gubitak roditelja strašan, kome kulturno. Ne kažem sad da je to manje bitno ako neko nema smetnje u razvoju, kažem, mislim, ali opet oni su drugačije razumeju, a da se ne osjeća ostavljenim od Da li ste do sada imali nekakvu podršku od države? Ne, pošto naselje je takav da baš na ivici, u stvari na granici, i ono može da radi na skraćeno, recimo, ali tu što godišnje ima, dobija 60 dana, 2-3 ili 4 meseca ovako radnog odnosa, to nije ništa. Recimo, slabo zapošljavaju takve lica jer, kažem, treba stalno da imaju nadzor, znači pored njih uvek radi o svoj posao, može i da uradi, ali stalno neko mora da kontroliše, da bude pored njega, da dobro si uradio što je nam ovako treba, tako nastavi u štetanju su me i sa tezim, tako i. Drugo, nikakav
pomoć sa strane države još nismo dobili. Da budem iskren, nismo ni baš trudili jer nismo znali uopšte, nemamo sa te strane informacije, stručno obaveštenje šta nas bi se mogli slediti i šta da, tako da nismo znali šta. Da li ste do sada imali neku podršku? Pa usluga ličnog pratioca, to ima, to smo imali, ali kako je on ušao u pubertet, tako je krenuo se menja i da se nikako ne slaže sa ličnim pratiocom. Sada ide u školu, ali bez ličnog pratioca i onda je mnogo drugi. Tako da sad trenutno mi ne imamo ličnog pratioca, jer mi mislim da to bude muška osoba, jer kao pubertetija zaista ima problem sa ženama, jer mislim tu je ono i uzbuđenje i svašta i nisu mu nekako autoritet nekako drugačije gleda i stano dolaze do nekog konflikta, tako da sad trenutno nema. Ali kada je krenuo ono u školski sistem, to je još pre predškolskog, kada je krenuo u vrtić, od onda smo imali ličnog pratioca. Prvo je to bilo, on je mogao dobiti tu uslugu tada od države, jer je bio u obaveznom sistemu školovanja, tada je bio takav zakon, ali smo mi sami to finansirali, da bi on ipak mogao što ranije da bude u vrtiću, bio je u vrtiću uopšte. I kasnije, kada je bio predškolac, on mu je odobren ličnog pratioca, ali to su bila zaista mala sredstva, tako da su mi nikurali ipak ono da bilo je smiješno da neko radi za taj novac, to je bilo ponižavajuće, da tako odgovoran posao, neko radi za te novce koji su tada bili izdvajani. Tako da ipak smo to rešili nekako, dodali se mi plate. Kasnije, sad je to već povećano. Mislim da je minimala, znači 35 do 37 hiljada u zavisnosti od radnog, koliko radnih dana ima u tom mesecu. Ali ipak, eto, mi smo još uvek uspeli da nađemo neku mušku osobu koja bi mušku bavila. I on, naravno, prima taj uvećan dodatak za tuđu negu, jer mu to spram invaliditet. Sledstvo je tako da to je to. Mislim, i to opet ovako, jer su mi dobro plaćali sve koje su učinile kada smo na poslu, kada se ne. Jako je teško organizovati, na to i sutra gdje rade u smenama. Prosveti, ja sam trgovac, onda su to sve su to smene. I sad je već stariji sin, čeve i srednje školac je, i onda kad on je, kad nije u školu, onda on s njim tako stavno neko žukliranje. Snalazimo se, mora se, ne znam. Svakog vikenda jedna grupa boravi na salašu Esperanca, koji nam u te svrhe daje na korištenje Dom za deca ometenu razvoju Kolevka. Nekako, to je meni posebno drag projekat, zato što u istom trenutku pružate i uslugu detetu, a pružate i uslugu njegovoj porodici. Kad vodimo deca na salaš, mi ih učimo nekim veštinama koje su važne za svakodnevni život, da namesti krevet, da samo pere zube, samo buče pidžamu. Ako su stariji, kad već mogu da naprave salatu, da možda isteku hleb, da obrišu sto, da operu posuđe posle ručka. Dakle, oni tamo razvijaju neke veštine koje su važne za svakodnevni život, a njihovim roditeljima, eto, to je neki vikend na poklon, da ga posvete onom čemu inače ne mogu, ili možda se posveti drugoj deci ili sami sebi ili da otputuju.
i svake godine pišemo taj projekat i smatramo da je veoma važan i za decu i za njihove roditelje. Drugi projekat, to je projekat koji mi nazivamo Radni centar za osobe sa invaliditetom. S tim aktivnostima smo mi započeli 2014. godine kad smo od grada dobili na korištenje jedan prostor u mesnoj zajednici Makova Sedmica, a od Adre Srbija i Adre International smo obezbedili presu za briket, mlin za mljevenje drvnog otpada i obučili nekoliko naših članova da proizvode brikete. 12 osoba sa invaliditetom je uključivano u rad tog radnog centra. Četvoro se obučilo i proizvodilo brikete. Briketnice, zato je važno da one ljudi koji u ovaj državi invalidi ne dobije posao u ovaj državi, imate šansa da raditi nešto korisno i da izdržavaju sam sebe i ne bude na teret države. Koliko je teško da se nauči taj posao pravljenja briketa? Pravljenje briketa jednostavno je, pa malo je što teško da ako neko hoće da zna kako radi mašine, kompletno rad mašine. Za koliko vremena može da se nauči? Za dan. Udruženje može da registruje proširenu delatnost i da od nje ostvaruje neki prihod. Korisnici neće biti zaposleni, ali će im to biti jedna mogućnost da uvežbaju radne veštine, odgovornost, veštinu saradnje sa drugim, veštinu dolaska na posao, boravka na poslu određeno vreme, u početku će biti angažovani kraće vreme pa će se to produžavati. U proteklom periodu kad smo ih obučavali, jednu grupu obučavali za rad u radnom centru, jedan od naših korisnika se za tu godinu dovoljno obučio u svim veštinama potrebnim za zasnivanje radnog odnosa, da je on dobio posao i evo i sad je zaposlen već 2 godine u jednoj firmi. Tako da će nekima od njih koji imaju mogućnost formalno pravno, dakle ako im nije oduzeta poslovna sposobnost, moći će da usavrše svoje radne sposobnosti i socijalne za funkcionisanje u otvorenoj socijalnoj grupi, u otvorenoj radnoj grupi ili u podržanoj radnoj grupi. Verujemo da će jedan broj njih moći iz radnog centra da se zaposli na nekom od radnih mesta u Subotici, ali isto tako, znajući naše korisnike, neki od njih će ostati tu u radnom centru jer formalno pravno nemaju pravo za zapošljavanje ili oduzeti poslovna sposobnost, a oni nemaju pravo da se zaposle. Tako da mi kažemo radni centar služi za radno angažovanje, radnu terapiju osoba sa invaliditetom čije su sposobnosti takve da ne mogu da se zaposle na drugim radnim mestima, na drugom mestu. Projekata koje udruženje realizuje, a koji financira Evropska unija, je samozastupanje osoba sa invaliditetom u Republici Srbiji. To je projekat čiji je nosilac Asocijacija za promociju inkluzije Srbije i realizuje se u 6 gradova. Cilj ovog projekta je da kod osoba sa intelektualnom ometenošću razvije veštine samozastupanja, to je da podigne svest o ličnim pravima, njihovim ličnim pravima,
o načinu ostvarivanja tih prava, o načinima borbe za ta prava, o ličnom učešću za borbu za svoja prava. Grupa se sastaje jedan put nedeljno, a u okviru programa predviđeno je to da se za svakog člana samozastupničke grupe napravi individualni plan podrške kako bi bili što vešti u samozastupanju, ne samo u svojoj porodici, nego i van, šire u zajednici. Koliko su napredovali? Mi smo bili na početku ovog projekta dosta skeptični, s obzirom da se radi o osobama sa intelektualnom ometenošću. I prvo smo radili na njihovom samouvidu, dakle da dođu do samih sebe, da osveste svoje teškoće, svoje slabosti, kao i svoje snage, da ih podstaknemo na izražavanje nekih, na teme kojima možda nikad nisu imali prilike da govore. I to je u početku išlo dosta teško. Samo izražavanje u grupi je bilo teško pred drugima, trebalo je mnogo podsticaja. Međutim, kako je vreme prolazilo, svaki član grupe je napredovao na tom polju. Tako da sad, već kad imamo sastanke, ne moramo koleginica i ja da intervenišemo, ne moramo mi toliko da vodimo samu temu i radionicu. Da, oni su sad već dovoljno vešti da su izabrali sebi predsjednika i zamjenika predsjednika, tako da teme zajednički određujemo i nekako pomalo se koleginice i ja iz te grupe povlačimo, a oni nekako preuzimaju i odgovornost i samo inicijativu da te radionice i te teme odrade. Naravno, mi smo uvijek tu, ali se radujemo što je naše učešće u tim radionicama sad sve manje, a njihovo je sve veće. Svaki član grupe profitira u svom ličnom razvoju, razvio je neke veštine, podigao je svest o svojim pravima, negde onako i kapacitete za borbu protiv diskriminacije i to je nešto što će im ostati za ceo život. Družimo se, pričamo o nekim ozbiljnim stvarima i tako to, zavisi sad ko kakav problem ima, gledamo da rešimo i tako to. Šta je cilj grupe za samozastupanje? Pa da unapređujemo jedni druge ka boljem životu, da gledamo da pomognemo jedni drugima u onome što još ne znaju i da Ako ne znaju kako da reše svoje probleme, da im pomognemo u tome, ako znamo da pomognemo, ako ne, da tražimo tuđu pomoć, to jest pomoć drugih koji bi to mogli da nam reše. Koliko članova grupa okuplja? Pa nas ima 12 članova. Pa sad, ima kad su svi tu, ima kad nisu, sve zavisi kako kad ima vremena dođe, ima kad ne dođe, sve zavisi od svog ličnog vremena. Na šta ste posebno ponosni šta je grupa za nekoga uradila? O tome što su mnogi postali samostalni. Znači, primjera to da mogu da dođu do grada sami, mogu da odu prodavnice sami, mogu da, ne znam, idu da uplate neke račune. To jest, sami sebe da zastupaju u javnosti. Pa da ne mora da traži pomoć drugih. Bar za mene, ja mislim da je to. Da ne mora da dođe da mama dođe, pomozi mi, ne znam, uradi, da uradim, objasni kako, to ne mora, znači uradit će sam za sebe. Ili ne mora da ide do, ne znam, kao što sam ja do pre par godina uradio, da sam došao od nastavnice, molim vas, pomozite me, ne znam. Sad to ne moram, uradim sam. Ali zato dešava se da ja dođem do nje. A šta vi mislite, da li je to dobro tako ili nije dobro tako? Znači, ipak tražim savet nekog starije koji je prošao kroz to što ja još nisam. Da li bi mogla Lacika nešto da kaže o tome što mi na tim sastancima govorimo o ljudskim pravima i o tome da svi ljudi imaju ista prava i da bez obzira
što bi neka osoba sa invaliditetom ima ista prava kao drugi čovek i da li znaš neka prava? Pa, to je važno na toj grupi. Pa sad, gledajući da nas ima različitih, a u stvari skoro smo svi isti, to jest isti smo svi, svi smo ljudi od krvi i mesa, tako reći. Bar za moj pojam, za moje razmišljanje, sad ne znam kako ko drugi razmišlja, znam svako razmišlja drugačije, normalno. Svi imamo podjednaka prava, svi podjednaka, znači svi, nema razlike, svi podjednaka prava imamo. Ne samo kod nas, u Subotici, u opštini, našoj državi Srbiji, nego uopšte u celom svetu. Svi podjednaka prava imamo. A jedno glavno i osnovno pravilo je pravo na život. Znači, to ne može niko, znači niko da nam uskrati. Znači, osim prava na život, što sam već pominjao, ima pravo na zdravstvenu pomoć, pravo na učenje, to jest obrazovanje, pravo na zapošljavanje, pravo na ljubav, osnivanje porodice i pravo na svoje mišljenje, to jest da izgovorim ono što mislim i onako kako ja mislim. Na izražavanje, tako reći, jel'i? I na pravo na odluku. Znači, svako ima pravo da odlučuje ono što hoće, kako hoće, gde hoće i tako to. U ovom momentu ja bi uzao sebi za pravo da priložim vama kao snimatelju i vašim kolegama, tu jedno pare, ovih naših parera, mada su isti, ali ajde, nema veze, a vi da podelite tamo vašim kolegama. Kako je ova naša grupa i od čega, šta mi uopšte radimo ovde? Izvolite. Najlepše, hvala. Svrsishodnost, smisao, pripadnost društvu, da razvije mrežu podrške koja nije nužno biološka porodica, već to može biti vaspitač, učitelj, bilo ko je onako autentično zainteresovan i uz tu osobu i prati i zadovoljava njene potrebe, naročito potrebu za ljubav i pripadanje. Kada će u Subotici da zaživi usluga stanovanja uz podršku? Ja moram prvo da kažem da grad Subotica spada u kategoriju, prvu kategoriju gradova i opština na teritoriji Srbije i da mi sami kao takvi razvijamo usluge socijalne zaštite u zajednici. Znači, ne koristimo namenske sredstva od strane Republike, nego jednostavno kroz budžet grada opredeljujemo sredstva za sve usluge u zajednici, za, da kažemo, osnaživanje postojećih usluga, ali i po potrebi za uvođenje novih usluga. Na Skupštini grada, koja je održana 6. oktobra, doneli smo odluku o promeni odluke iz oblasti socijalne zaštite i ostvarivanju prava iz oblasti socijalne zaštite na teritoriji grada Subotice, gde smo definisali jednu novu uslugu, odnosno pružalaca usluge, znači stanovanje uz podršku, gde će pružalac usluge od januara 2023. godine biti Dom za ometenu decu u razvoju Kolevka. Reč je o 8 korisnika koji će se naći u domu za ometenu decu u razvoju Kolevka i na, da kažemo, ovoj usluzi bit će angažovano 13 novih stručnih radnika koji će pokrivati ovu uslugu. Ono što nam je bilo važno u prethodnom periodu, to je pre svega da vidimo ko može da pruža tu uslugu,
koji su to neki organizacioni momenti i važni pre svega u vidu prostora, ali i promene, da kažemo, te odluke i naravno sredstva koje su važna da se obezbede. Tako da su za budžetu za 2023. godinu planirana sredstva za ovu uslugu i ona će, što se tiče korisnika, biti u potpunosti besplatna. Tako da u toku izrada i plana razvoja grada za period od 7 godina, gde ćemo mi takođe definisati određene usluge socijalne zaštite koje moramo da razvijamo, ali osnaživanje će sigurno biti jedna i od ove usluge u narednom periodu. Mislim da je to zaista jako bitno zajednicama da se tako nešto zaista zaživi i da to zaista bude u tim standardima kojima treba da bude. Znači sada, ne, ja sam prodao penziju, dok ubojati nešto tamo radi, to je zaista potrebno. Znači, stručno, za nestručnjaka imamo gomilu herojima koji nemaju posao, a sve nekako nije kako treba, onako kako bi moglo da bude. Nemaju kaj nama stručnjaka, imamo stručnjaka i svih vrsta defektologa i socijalnih radnika. Zaista ih imamo koji ne radi u svojoj struci, a nije da nema potrebe sa tim. Ogromna je potreba za tim, nažalost, jer to nije nešto što ono, wow, super, ne, to je, nažalost, sve više i više takve deci, ta deca će biti sve više i više odrasli ljudi. Za koje sad, onda šta ćemo sad? Ne možemo ih izbrisati odjednom sad. Oni više nisu problem države, jer su punoletni ili kako god, mislim. Naravno, želim da se staramo s ovom detetu dok god mogu. Naopako, da želim da to neko drugi radi za mene. Ali opet ta neka misao da znate da ima nešto gde može da bude i gde može da podostojno, eto, živi svoj život, ali to je opet neko tako olakšanje, kao što kad znate da eto, iškolovali ste te, pa ono se zaposilo, pa tako i što da ima nekom dobrom putu. To je nekako opcija za decu koja neće imati mogućnost da rade tako da sami izdržavaju sebe i da, jer neće sad, s tim se zaista ne zaposlim, znam koje su mogućnosti. Procenu korisnika koji će se naći u domu za ometenu decu u razvoju radit će stručni radnici iz kolevke na preporuku, da kažemo, dnevnog boravka koji se nalazi u Banijskoj, ali sam uput za pružanje ove usluge i smeštaj će raditi centar za socijalni rad grada Subotice. Znači, oni će, bitna je ta saradnja, znači te dve ustanove, znači kolevke s jedne strane i naravno centar za socijalni rad sa druge strane, i bitno nam je, naravno, ovo što sam rekao, što ćemo uposliti nove radnike, nove stručne radnike sa teritorije grada Subotice i što ćemo u prvom, da kažem, ovom otvaranju ove usluge imati 8 korisnika. Ukoliko naravno se potrebe pokažu u narednom periodu, sigurno ćemo da tražimo mogućnosti za proširenje ove usluge ili kapaciteta za pružanje ove usluge. Ali mislim da nam je važan ovaj prvi korak. U prethodnom periodu su vođeni razgovori i sa domom kolevka, ali i sa roditeljima. Jednostavno, našli smo rešenje da ova usluga zaživi po modelu na neke druge gradove, tako da u tom smislu grad Subotica je na visokoj lestvici što se tiče pružanja usluga socijalne zaštite. Neke druge oblasti su u prethodnom periodu kroz budžet grada trpele, da kažemo, zbog COVID-a
smanjenje svojih budžeta, to se nije dešavalo što se tiče budžeta socijalne i dečije zaštite i tu se vidi i stav i gradonačelnika Stevana Bakića i cijele lokalne samouprave da smo mi jednostavno spremni da zaštitimo naše najugroženije, da kažemo, sugrađane i onima kojima je pomoć potrebna. Grad Subotica će u potpunosti finansirati ovu uslugu i da će ona biti besplatna za korisnike što se toga tiče. Znači, mi ćemo u budžetu grada opredeliti dovoljno sredstava da ova usluga bude održiva u narednom periodu. S obzirom da će početi primjena novog zakona o socijalnom preduzetništvu i gde je ono negde podrazumeva radno angažovanje osoba sa invaliditetom, mislimo da će taj novi zakon o socijalnom preduzetništvu ispuniti svoju misiju i da će, da kažem, mnoga preduzeća koja su radila po principu socijalnog preduzetništva, ali nisu imali zakonski osnov, sada u narednom periodu uraditi preregistraciju. I da jednostavno će raditi po tim principima, jer ovde nije dobit na prvom mestu. Na prvom mestu je zapošljavanje i osoba sa invaliditetom, ali i druge radno angažovanje drugih osetljivih, da kažemo, kategorija. I tu jeste jedna dobra sprega će biti između i civilnog sektora, da kažemo, i negde privatnog sektora. I u prethodnom periodu bili smo na određenim, da kažem, radionicama i predstavljanja ovog novog zakona. I što se tiče Subotice, ja se nadam da ćemo mi u narednom periodu imati preduzeća, znači koje će se preregistrovati i postati jednostavno socijalna preduzeća i raditi po tim principima. Što se tiče grada, mi ćemo pružiti svu podršku u tome, tako da važno nam je da se smanji nezaposlenost, važno nam je da se smanji socijalna isključenost, siromaštvo. Mislimo da su to negde važni ciljevi koji mogu da se realizuju kroz socijalno preduzetništvo i da će tu negde misija biti ispunjena. Vidjet ćemo na kraju sledeće godine kako je stanje u Subotici i generalno u Srbiji po pitanju ovog zakona i sigurno će biti neke mogućnosti, možda i modifikacije nekih članova, ali sve u cilju da se, da kažem, osobe sa invaliditetom lakše i brže uključe u društvenu zajednicu, jednostavno u radno angažovanje koje je važno za sve njih.